poludelo možda vreme, ali u svakom slučaju prija nam ova promjena, dakle i Mihojsko leto koje smo dugo očekivali, sa njima sa toplijim vremenom, dakle u oktobru mesecu došle su u pojedine delove Srbije smrdi bube, a u Lazarevac, boga mi, i one žute bubamare, kao pošast iz Egipta, to izgleda ovih dana u pojedinim delovima susednog Lazarevca, a izborit ćemo se nekako, bitno je da je lepo vreme. Imamo i lepe teme za razgovor, s obzirom na to da nam u goste po prvi put u studiju emisije Sve u 16 dolazi čovek koga nam je onako izuzetno čast ugostiti. Neću otkriti odmah njegovo ime, ali ću da vam kažem nešto o njemu. Dakle, prema rečima poznavaoca prilika u srpskom boksu, od prvog dana bilo je jasno da je izuzetno nadaren i odvažan borac. To je potvrdio time što mu je trebalo samo 6 meseci da postane kadetski prvak Jugoslavije u srednjoj kategoriji, a samo malo kasnije vice šampion Evrope na prvenstvu koje se održalo 1997. godine u Makedoniji. U amaterskom ringu naš gost se takmičio za različite klubove i bio uspešan kako u pojedinačnoj, tako i u ekipnoj konkurenciji. Inače, boksujući za Partizan, Vojvodinu, Kraljevo, Radnik iz Bijeljine, Bosanski Brod, 2 puta bio je i pojedinačni prvak Srbije u super teškoj kategoriji, 3 puta pojedinačni prvak Bosne i Hercegovine i 2 puta ekipni šampion ove države. Odboksovao je oko 220 amaterskih mečeva i oko 10 profesionalnih borbi ima iza sebe. On je trenutno prvi trener bokserske reprezentacije Srbije, u pitanju je A selekcija, on je Mane Marčeta. Dobar dan, dobrodošao, a sa Manetom ne bi razgovarali da nije Nikole Ristića, koji je inače naš lazarevački bokser, čiji je Mane zapravo i trener. Nikola, dobar dan i tebi. Sve što sam lepo čuo o tebi, Mane, čuo sam upravo od Nikole. Tako da si na dobrom glasu kada je ova emisija u pitanju. Pa dobro, nije vas ništa slagao. Eto, ništa nas nije slagao, nego hajde malo da pričamo. Meni je bilo malo lično onako čudno, otkud Nikola kod trenera u Beogradu, ali zapravo sve ima svoj razlog, je li tako? Pa da, ima i svoj razlog i svoju priču. Igrom slučaja kada je 2017. godine došao novi predsednik u Savez, Nenad Boročan, ja sam malo više se aktivirao oko reprezentacije i samog boksa i igrom slučaja u novembru mesecu je tada bio jedan turnir u Sarajevu. Ja sam zvao Nikolu i tačnije tada njegov klub i njegove trenere i pozvao ga da ide sa mnom i tako smo se mi jednostavno spojili i počeli da sarađujemo i da radimo, a pre toga dok je klub u Lazarevcu bio u osnivanju, ja sam tada, on je tada te krenuo da radi i da trenira i onda sam, eto, igrom slučaju poklonio mu tada prve rukavice. Eto, utisci Nikola. Pa eto, trener je rekao naš prvi susret kada je bio. Na tom turniru sam stekao poverenje njegovo i uzeli smo 2 pehara tu. Kada smo se vratili nazad, trener mi je ukazao priliku i u reprezentaciji, pozvao me na pripreme, tako da... Tako da je više nego odlično. E sad, hajde da pričamo o nečemu što se zove Olimpijska škola boksa. Dakle, Mane, tvoj Marčeta tim. Marčeta tim, da. To je moj klub koji je osnovan 2014. godine. Osnovano je u Beogradu. Ja sam počeo sa treninzima na Vidikovcu. Igrom slučaja prebacio se na Taš Majdan. Sala je ogroma, neki 430 kvadrata i u sklopu sa Bokserskim savezom Srbije je napravljena nacionalna škola boksa koja se odnosi na decu do 18 godina da mogu da treniraju besplatno, nemaju obavezu plaćanja, jedinu obavezu koju imaju to jeste da dolaze na treninge, to je ponedjeljak, sreda i petak od 7 sati. Pored svega toga mi se bavimo i rekreativnim boksom, znači za decu, za starije uzraste, znači i za žene. Znači, bukvalno svako ko hoće može da dođe. Da, upravo tako. Svako ko želi da se proba. Znači, u principu mi radimo sve. Ne zasnivamo se samo na klasičnom boksu i za olimpijskoj školi boksa, tako da u principu kod nas mogu sve da rade i dovoljno je samo da dođu, da vide i to je to. Dobro, šta su tvoje dosadašnje iskustva, a boga mi imaš godina staža iza sebe, pokazala do sad? Pitan te se one trenerske pozicije. Kakvi uglavnom ljudi dolaze, koji su to profili i je li brzo uđu u priču?
Pa sve zavisi do čoveka. U principu razni profili ljudi dolaze. Evo sad u posljednje vreme dosta mi dolazi, na primjer, majka sa decom mi dolazi da trenira. Evo upravo sada imam ženu koja ima dva sina koja dovodi. Jedan ima 7 godina, drugi ima 10 i ona ujedno trenira zajedno sa njima. Tako, na primjer. Ali to nije jedini slučaj, ima dosta slučajeva. Jednom sam, prošle godine sam imao i muž i žena i dva sina, sin i ćerka stvari dolazili, znači cela porodica mi dolazila na treninge. Tako da to sve zavisi od situacije kako se podesi i kako kome odgovara i da li može da se uklopi, pogotovo s obzirom da je Beograd veliko je mesto i onda svi su u nekoj žurbi i ne znam, ne mogu da se uklope. Tako da imamo od ponedjeljka do petka imamo treninge, samo različiti su termini, znači ponedjeljak, sreda, petak je od 7 do 8, a utorak i četvrtak je od 6 do 7. Za sada, tako da trudimo se to da ispunimo sve što treba. Dobro, da. One koji su zainteresovani prosto da vam se pridruže, možete, pretpostavljam, mogu vas naći na društvenim mrežama? Mogu, na društvenim mrežama, to je sad, eto, počeo sam malo više da se bavim sa tim, tako da i broj telefona i sve mogu da dođu, potrebne su šorc, majica, patika, o čemu već neko trenera, ako nema rukavice, dobit će od kluba za korišćenje, dok ne kupi svoje, uglavnom, bitno je da dođu, da imaju volju. Jasno, Marčeta tim na Instagramu. Marčeta tim je, da, na Instagramu, na Facebooku, tako da eto, na tim nekim društvenim mrežama može se nađi, može se pogleda i kogod je zainteresan može da dođe. Dakle, svi su dobrodošli. A sad, šta je iskustvo do sada pokazalo u smislu, tu ima materijala, ima mesa za nekog gasa, za budućeg šampiona pa u nekoj zavisi, kategoriji. Da, sve to... Mislim, shvatam da je sve individualno. Da, individualno, da, upravo tako. U tome i jeste razlog zašto se ja pronašao u borilačkim sportovima jeste zato što to sve zavisi od mene. Koliko god je bitna fizička sprema, toliko je bitna i psiha i od onoga što neko želi. Znači to je, ako on želi da trenira, da se bavi ozbiljno boksom, onda to je već drugi sistem treninga, druga totalna priča i koncepcija i mora da ima, ako je maloletan, mora da ima odobrenje od roditelja i da ja imam jednostavno saglasnost od njega ili ja sam njegov trener i samim tim odgovaram za njega. Nikola, tebi nije bila potrebna saglasnost roditelja. Sad me zanima koliko možeš da potvrdiš ovu priču. Kako su izgledali prvi treninzi sa Manetom? Pa, prvi treninzi... I koliko se to razlikovalo u odnosu na ono što si pre radio? Dosta. Ajde, kako su izgledali? Dosta, jer prvi treninzi šta je bilo različno? Sa Manetom su izgledali tako što smo sedeli i razgovarali. Želeo je prvo da vidim moje psihičko stanje, da mi podigne samopouzdanje. Nakon toga je proveravao tehniku. Što se tiče kondicije i fizičke spreme, nije imao problema, uvijek sam bio fizički spreman, tako da smo radili samo na tehnici. Treninzi su se dosta razlikovali iz razloga tako što je konstantno menjao ovaj način rada. Ti pretpostavljam da si zadovoljan dok si još uvek sa njim u priči, jel tako? Tako je, mi smo od prošle godine aktivno zajedno, prešao sam kod njega u klub, prvu ligu Srbije sam boksovao na dvojnu licencu za boksijski klub iz Niša na ISUS. Naravno, Mane je išao sa mnom kao moj trener, tako da... Da, to već znam, to znam. Bez njega, neopustim se ništa. Dobro, što se tiče Nikole, ima dosta stvari koje treba da se popravi tu na samoj njegove tehnici, ali pre svega je bilo bitno njegovo psihičko stanje. Mi smo imali posle toga problem sa tom njegovom povredom, sa šakom i onda jednostavno smo se dogovorili da on ovaj prvi deo lige, da jednostavno da odmori, da se oporavi, da dođe sebi, da to sve stane na svoje, jer nije nikakav problem da ga ja fizički dobro spremim ako on u glavi nije svoj i ako, ne znam, banalan neki primjer, ako mu kažem da udari levom rukom, a on udara desnom, ili ako mu kažem da ide levo, on ide desno, onda se mi tumimo i lazimo i samim tim nemamo dobru konekciju. Tako da mislim da je ovo idealan trenutak za njega, a da se on oporavi, da se jednostavno stabilizuje, reši svoje privatne neke svoje probleme i neke svoje stvari, da bi jednostavno sve to moglo da ide vidiš, kako treba. Evo ja prvo što sam primetio, a to je ono kao da proceni kako je psihološko stanje. Znaš, uglavnom ljudi dođu da treniraju bilo koju vrstu sporta i udri loptu ili šta već. Niko te ne pita za psihičko zdravlje. Da li pa si ovde ti veoma, za... da, ovde je veoma to bitno. Ako psihički nisi spreman i u glavi nisi spreman, onda to onda nemamo isti interes i nemamo isti put. Zbog čega je to tako? Boks je malo specifičan sport, u stvari malo više. Ovde se greške ne praštaju i skupo se plaćaju.
I ja kao trener, u ovom slučaju Nikole, treba pre svega da njega sačuvam. Znači, same situacije, samih tih udaraca i svega toga, jednostavno da se sačuva i da ne ide glavom kroz zid, jer nema potrebe. Zašto bi išli glavom kroz zid kad nema potrebe? Jednostavno možemo to sve da zaobiđemo i da jednostavno idemo nekim lakšim putem kad postoji mogućnost. Zbog toga sam više za to. Meni je pre svega najbitnije u današnje vreme svaki sport, pogotovo koji se bavi profesionalno sa tim, je veoma surov. Bez obzira da li je to boks, da li je to fudbal, da li je to košarka, sve će to da prođe, pitanje šta ćemo sutra. Yes. Znači, trebaju te posljedice da ostanu. Ne može mi niko reći, mi imamo malo specifiku zato što je u pitanju boks, pa kaže udara ga u glavu, ne znam, nije i tako dalje. Baš malo pre sam navio jedan primjer kad smo razgovarali, ja kažem, recite mi, molim vas, koliko jedan fudbaler koji igra u špicu, evo navešćemo, ja volim, pošto sam zvezdaš Žigića, koliko je on puta morao loptu da udari glavom u toj brzini? Da. I koliko je puta udario, ne znam, u toku jedne utakmice za 90 minuta. Jasno. I koliko je utakmica. Znači, ako već ćemo da gledamo tako tim nekim stvarima, onda svaki sport je veoma surov. Dobro, to su predrasude. Da, legitimno je. Ne, uglavnom je legitimno da ljudi imaju predrasude, vaše da razumiju. Naravno, slažem se ja sa tim, nemam ja ništa protiv, to je jednostavno tako, ali kada počneš boks da gledaš iz nekog drugog ugla, što je meni veoma bitno, jer šta se dešava? U ovom slučaju nas dvojica ćemo gledati neki meč, ti ćeš gledati iz svog ugla i rećeš kako ovaj u boksačkom žargonu kaže bije, a ja ću gledati iz jednog ugla i reći kakav je on umetnik. Zato što jednostavno vidim i znam šta on u tom momentu namerava, šta on u tom momentu radi i kako je došao do te pozicije koju je napravio, na primjer, da bi mogao da uradi i gde je pravio greške i tako dalje. Po tvojom mišljenju, ko je najbolji srpski bokserski reprezentativac ikada? Pa, mi imamo problem jedan, zato što smo u vreme stare Jugoslavije, 70-ih i 80-ih, boks je bio u velikoj ekspanziji, bio je drugi sport posle fudbala. Tako da imali smo odlične šampione i po rezultatima najveći srpski je bio Slobodan Kačar koji je bio olimpijski pobjednik 1980. godine. A ako me pitaš od omiljenih nekih koje sam voleo da gledam, pa po ovim starim snimcima što sam gledao, Marijan Beneš mi je bio onako interesantan, specifičan za sebe. Voleo sam i Mirka Puzovića da gledam i tako, znači, tako da to je neka ekipa ljudi koja mi je onako gotivna. Igrom slučaja upoznao sam i Slobodana Kačara i Mirka Puzovića, tako da onako znam ih lično. To je neka ekipa. Ako ste podelili neka iskustva, da si naučio nešto novo od njih? Pa jesam, ali da vam kažem, ima jedan problem najveći u kome srpski boks treba da napravi tu neku revoluciju, jeste boks iz 70. godina i boks danas je dosta se promenio. Pogotovo sada vratio se sa svetskog prvenstva, bili smo u Rusiji. Najviše medalja su uzeli bivše Sovjetske republike, a to je Kazahstan, to je Uzbekistan, to je Rusija. Oni su najveći broj medalja uzeli. Tako da, ako njih je nacionalni sport i njihov budžet je neograničen, oni imaju pravo budžeta, znači što koliko god im treba i šta god im treba, oni imaju slobodno da, sad s obzirom na ove društvene mreže, sada imamo sve, pa tako da mogu uvek da vidim gde se šta dešava i evo sad, na primjer, vidio sam da je cijela uzbekistanska reprezentacija otišla u Dubaj na pripreme. Ne znam. A na primjer, ruska reprezentacija otišla u Španiju. Znaš, i sad, s druge strane imate problem u budžetu, pretpostavljam. Pa, imamo, ali opet se borimo i ne znam, imamo mi, zahvaljujući predsjedniku i Nenadu, imamo pripreme, opet se nešto dešava, opet negdje ide, imamo takmičenje, imamo... Ali ste limitirani u nekom... Ali smo limitirani do nekih stvari gde ne možemo, baš moramo da jednostavno se ograničimo na nešto da bi mogli da odradimo, ali u principu mnogo je bolje nego što je bilo. S obzirom da je pre 2017. godine, 5 godina, budžet, tačnije račun Boksarskog saveza Srbije bio blokiran, velika dugovanja i faktički nismo ni postojali, to je nešto bilo vrlo sitno,
ali ova, eto, neka revolucija se desila trenutno i da to ide ka bolje i bukvalno se dižemo iz nekog pepela i da smo mi neke temelje za početak sad i udarili, tako da se nadamo u nekim narednom periodu da će boks biti sve više aktivan sve prisutni, i prisutni, da, i sad moramo raditi na tome, mislim. Na promociji, naravno. Naravno, ali opet, najveći problem je toga, ja sam trener i ja sam dobar za salu, ali ja nisam dobar za tu promociju, za te neke stvari, jer jednostavno ne bavim se tim, nije to. Upravo ljudi koji su zaduženi upravo za to. Upravo to. E sad, čuli smo malo po pitanju financija u reprezentaciji, ti si inače trener A selekcije, to su mi prvi trener A selekcije, to mi Nikola da, rekao pa, obavezno da kažeš. Kako, ali... Kakva je situacija po pitanju boraca, kakve kadrove imamo? Pa evo, pre svega, ja jesam trener u reprezentaciji, ali prvi čovjek reprezentacije je Milan Piperski. Dobro. Milan Piperski i ja smo isto generacija, 81. smo godište, zajedno smo bili od kadetskih dana, juniorski, seniorski, bili smo u reprezentaciji, čak smo bili i zajedno profesionalci, tako da smo evo sad i ujedno i treneri. On je prvi čovjek. Mi smo prošle godine bili, on je bio selektor za mlade, ja sam bio trener i tako smo isto ponovili, ali sada u seniorskoj A selekciji. Tako da napravljen je novi pravilnik koji je Savez doneo jeste da svaki bokser koji je u reprezentaciji ima pravo da pozove svog trenera. Tako da igrom slučaja ja sam bez obzira na sve to opet tu i imam svojih par boksera koji dolaze inače kod mene, bez obzira što nisu registrovani za moj klub, uglavnom dolaze i treniraju kod mene i tu sam uvijek da pomognem, zato što gledam malo širu sliku i meni je u interesu da se pomogne boksu i da se pomogne sportu i da se pomogne momcima u svakom smislu bez obzira, znači ne gledam taj nisam kratkovid i ne gledam taj interes da mora da bi ga trenirao da baš da bude kod mene. Poenta je da dečko može da boksi, poenta je da se naplati, poenta je da može da živi od toga, a sad ako ga ja vezujem i uskraćujem, onda nisam ništa uradio povodom toga, samo sam možda nekim slučajem ugasio neki talenat ili onda ne bi to teo da dozvoljavam sebi i onda tu sam uvijek za svakoga da pomognem kome god to treba. Razumem te, Nikola, znači kao što smo saznali, za sad pauza, je li tako? Tako je. Posle pauze... Ja, ali čekaj, evo si baš ono, ne ideš na treninge, ne držiš dijetu sad, u smislu kondicionih priprema, je li to ono što ne iziskuje prosto da utiče na oporavak tvoje ruke, odnosno tvoje šake? Dijetu sada ne držim. Dobro. Ali ne želim ni da preteram sa kilažom. Mm-hmm. Nisam trenirao nekih 2-3 mjeseca. Uopšte, jer sam imao malo težu povredu šake. Sve se to sada vraća u normalu. Problem je ujedno bio i prevoz, sada radim i na tom pitanju da rešim i prevoz, tako da ću vratiti se kod Maneta u salu uskoro, gdje ćemo početi pripreme, pa za sljedeću sezonu se spremiti lepo. Odlično. Mane, jel smo nešto propustili da pomenemo? Pa ništa, sem Nikole, da je jednostavno on zvanično je skroz na odmoru što se tiče svega toga, ali bitno mi je jer on je pre svega pre toga imao mnogo teške mečeve, imao je jake pripreme i dosta se mučio sa kilažom i jednostavno to organizam u jednom određenom momentu dođe do zasićenja i stane i to je to, jednostavno ne može se pomeri, onda koliko god on to da želeo, u glavi, jednostavno to ne može da se ispuni. Tako da jednostavno mora da dođe do nekog odmora aktivnog gdje on mora da se resetuje i da bude kako treba. Tako da je to sad upravo taj period kada on treba da odmara u svakom smislu i da jednostavno izbaci boks iz glave sad u nekom narednom periodu i posle toga da se vrati i da bude sav svoj i ja se nadam da sljedeće godine ćemo odraditi jedan dobar posao. Jasno. Pošto želja njegova postoji. Pa da, bitno je da on želi. Ne mogu ja da želim njegovu pobjedu više od samog njega. Znači, on mora da bude taj koji to želi, a ja ću biti taj koji ću bukvalno da mu kažem, eto, da ga usmeravam i da kažem, to je taj put, ovim ćemo ići i da treba jednostavno da me prati u tom putu da bi mogao da ostvari dobar rezultat. A ja se nadam da hoće.
Jasno. A do tada, ukoliko želite da možda postanete profesionalni bokser, onda Marčeta Team, nađite ih na Instagramu, odnosno na Facebooku i pridružite, to jest počnite da trenirate sa Manetom i sa Nikolom. Da, Nikola je tu, Nikola je tu, pomagat će mi svakako. To je to. Idemo sada do Lazarevačkog centra za kulturu, s obzirom na to da su glumci prvog prigradskog pozorišta Puls teatar premijerno izveli predstavu koja se zove Strahinja.